Pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj emisiji Stranded Deep. Pa da vidimo šta ćemo danas da radimo. Mislio sam danas da završimo ovu kućicu. I onda da idemo malo u obilazak. Malo da vidimo. Da istražujemo okolo ostrva i to. Sad tu sam smislio da napravim još jednu sekiru. Pošto nam je sekira bila pri kraju. Ne support. Aha, mi držimo čekić u rukama, zato neće. Nemoj. Rudex, to. Evo ga, idemo da posećemo. One palme. Mislim da ćemo morat poseći obe. Tako da ćemo odmah to da obavimo. Evo ga, jedno. Kakav sam ja, štetočina. Ali, sad šta da se radi? Moramo da preživimo. Kako kaže ono. Ja volim samo sebe. A drvo ta da da. Ja volim samo sebe. A palme ta da da. Dobro. Evo ga. Brže, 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 ajde. Cipaj drva, cipaj. Cepaj, cepaj, zašto si stao? Dobro došao stao. Pa njavo treba 100 godina zavati. Ali dobro. Sada će i mrak. Kako vidim. Ajde. Ovo je malo dosadan deo, ali dobro. Brzo će on to da odradi. Nije njemu da cepa na... Da cepa celu noć drva. I šta sad ćemo napraviti par zidova. Malo da raskrčemo ovaj nered ovde na zemlji. Znači za to nam treba... Hammer, wall, foundation, roof, door, door! Ljudi, možemo vrata da stavimo. To je interesantna vest. Da, treba nam i tamo zid, ali probi ovog nazad. To. Još jedan wall. Kada bi mogli ovaj... Oho! Evo može i krevet da se podigne. A da ljudi, ja sam zaboravio da vam najavim, ovo je... Izašla je nova verzija. Alfa. 0.0.2. Izašla je već... Ima neko vreme, ali ja nisam igrao igricu. Pa je za mene to sada novina. Dobro. Gde si palmo, gde si palmo? Palmice, palmice. E. I tebe da isečemo. Aha, čekit ćemo, nećemo ništa. Hemo ext. Hajde, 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 cepaj, cepaj. Dobre, bit će nešto, uspevamo. Pa, razmišljao sam da li da napravimo neku sad ovde na ovom ostrovu veću kućicu ili da idemo prvo malo da istražujemo. Mislim da je interesantnije malo da istražujemo, naći ćemo vjerojatno malo kvalitetnijeg alata i to, pa ćemo brže posle moći kućicu da
Uklopimo. To bi bilo to. Znači, wall. Još jedan, ovdje. Dobro. Door. Nemamo za krov. Nema veze, bit će tamo. Evo ga vrata. Super, pogledajte vi to. Imamo malu ostavicu. Gdje još nemamo šta da ostavimo. Otvorimo što bi mogli da... Flashlight nam ne treba. I upaljač ćemo da ostavimo tu. Pa ni čekić nam ne treba, dobro. Sada ćemo da legnemo, malo da spavamo na plaži još. Lepo je vreme, nije došla zima. Može se još na plaži spavati. E, sada da vidimo samo 6 ujutru, dobro. Da vidimo koliko smo gladni. Mnogo smo gladni. Mnogo smo gladni. Da vidimo, da vidimo. Pa ništa. Kokos će. Što krompir nešto ne mogu da... Ne vidim ga sada. No, hajde, hajde. Tako je. Dva kokosa. Popijemo da utolimo i žeć. I... Da ih pojedemo. Kakav je to zvuk raspadanja kokosa. To možda novo u ovoj verziji. Znači rekao sam ljudi, ovo je novija verzija. Alfa 002. Pročitao sam da ima... nekih novina, novih morskih stvorenja. Ta, morat ćemo još jedan kokos. I, eto vidite, to pomeranje kreveta, vrata, vrata čini mi se da pre nisu bila. Sada imamo i vrata. Baci to, šta će ti kokos, popio si ga, sad ga treba razbit. I da ga pojedemo. Dve polovinice, da pomrnđamo mi to. Jedna, druga. Dovoljno. Znači, to je to. Idemo da pokupimo kompas i idemo na put oko sveta. Pa neće baš biti put oko sveta, ali idemo malo da obiđemo koje ostalo. Pošto onda jednom po kamenje smo išli, ja mislim, na ovo ostrvo pravo. Tako da ćemo sada da idemo... na ono ostrvo. Tamo. 160 stepeni. Pa... da krenemo da veslamo. Da ne gubimo mi vreme ovdje mnogo... levo-desno. Nego da preveslamo na drugo ostrvo. Treba da gledate sa strane ljudi uvek ovako malo. Da li slučajno ne vidite neki mast. Ili jarbol ili nešto da viri iz vode. Jer to može da bude potonuli brod ili čamac u kojem se nalaze kutije sa raznim stvarima i potrepštinama koje su nama potrebne. Da, i tako da veslamo, i veslamo, nema nešto sad ni bajkula koliko ja vidim. Ani nema nekih brodova, čamaca, sad sam se ja izvrtao, mislim da je to. Sad ćemo brzo da provjerimo.
Bilo tamo, da, pa to je to. 180. Aha, evo ga. Uš, šta je to? Pa to nije ajkula. To je ova... sabljarka. Vidimo, da sam se okrenuo prema pravom, jesam. To je sabljarka, ljudi. Ili oni, oni... Merlin, Dublin, Dublin, kako se zovu te ribe? Nisam neki pecaroš. Mislim, idem ponekad da pecam, ali... Dunav je, ljudi, vrh za mene, Dunav. Činilo. Kako je sad ovo ostrovo daleko? Znači... ovo... koje bi sad bilo naše ostrovo? Ne tamo. Tamo. Znači... to bi bilo naš ostrov, dobro. Idemo na ovo ostrovo. Da istražimo, da nađemo neke olupine, možda nađemo nešto i na ostrovu. Mada na ostrovu sem kamenja i toga, ne verujem da može nešto se nađe. Ali ko zna? Ipak je ovo sada... 002 verzija, možda ima nešto novo ubačeno. Što mi ne znamo. Ima verovatno sajteva gdje možete da se informišete šta, kako, zašto. Šta je izašlo na ovoj verziji, to ali ja ne tamo vidim nešto. Ali ja to ne želim da gledam. Ja jednostavno želim da istražujemo ovu igricu zajedno sa vama. Pa sad... šta bi to bilo? Ništa. Sikiricu u ruku pa da vidimo. Oho, brod! Bravo, bravo. Plivaj brže, brže! Šta smo mi to pronašli? Čini mi se da smo pronašli... uf. Pronašli smo... air tank. Pronašli smo air tank! Flašu sa vazduhom. Pa to je super. To je super, uf, kakva magla. Ništa. Ne znam kako se vidi pod vodom, idemo da vidimo. Kako se vidi pod vodom u ovom mraku. Pa i nije tako strašno. Aha, tank s vodom. Eto ovo. Aha. Dobro. Pa mi smo... mačeta, mačeta. Evo ga. Evo, uzimo uopšte tog vazduha iz te flaše. Nećemo da vidimo. Nešto je malo pre mumlao, vikao. Kao da je vikao, ćeš uzeti tu flašu više, majmune. Nula durability.
potpuno je prazna. Pa sad ljudi, ja ne znam da li je ona bila prazna, ali već umrli bi pod vodom. Sad vidimo što kaže sat. Pa nešto u svakom slučaju. Ne, ne, ne. Eto, zagađujem ja vodu, šta da se radi. Da vidimo da li je o meni potrošio neku energiju, nije. Ali sam ja nešto kao ranjen, ovo, ono. I gladan. Ajme, tu. Pa ništa, idemo da vidimo. Interesuje me šta još ima u tom brodu. Ja mislim da to staje velik brod, da bi tu moglo još nešto da bude. Ali ništa, idemo do ostrva. Kako je to bilo? 180, je li ovako, otprilike. Oho, plaša. Znamo, šta je to? To su kanister sa gorivom. Puni kanisteri sa gorivom. Ljudi, imamo kanistere sa gorivom. Možda nađemo i neki motorni čamac ili nešto. Ne znam. Da vidim kompas. Ja mislim, malo kice ovako. To bi bilo to. Sad ćemo da vidimo da stignemo na ostravo. Pa dobro je, dobro je, pronašli smo. Pronašli smo ljudi mačetu. Torč, torč nam baš nešto nije interesantan. Mada... Treba će nam možda za ronjenje. Ništa, idemo dalje. Na ostravo. Ne možemo po ovoj magli apsolutno ništa. Ne vidimo ništa. Ajmo kompas što kaže. Dobro. Ovako. Sad bi već trebalo da mi se pojavi ostrvo u vidokrugu. Pa sam ja mislio. Nemoj ti da ispadneš. Da prenoćimo ili... Ne znam ni ja šta je. To sunce. Čini se... To je još dan, nisam siguran. Uglavnom da sačekamo ovo odvratno vrijeme da prođe. Evo ga, razdanilo se. Uđe od strva. Kuda plovi moja barka? Malo sam skrenuo s puta po ovoj magli, ali nema veze, to je to uglavnom. Au, vidite i ovdje nešto ljudi ima. Gdje je to taj brod? Pa sam ja išao na ovu stranu, ne verujem. Mada sve je moguće. Ali nije, tu sam već mnogo blizu sada. Sad ćemo da vidimo. Nije to taj brod. Uf. Mačetu, ja. Mačetu, pa da mi vidimo. Tu neka ajkulica, nešto meni. Tu sam se previše zaglavio. Sad je mi dobro došla ona flaša sa vazduhom. Ali, nema je. Nema ni ajkule. Idemo da vidimo. Aha. To nam sad trenutno ne treba. Gdje ima? Negdje nešto. Uf. Vazduh. Vazduh. Trebalo bi istražiti još ovaj brodić, ništa. To bi bilo to za ovu emisiju, epizodu. Ovdje ćemo da napravimo cut za ovu epizodu, pa ćemo da ovdje nastavimo u sljedećoj epizodi odmah sa istraživanjem broda ispod nas i onda idemo na ostrvo da se malo okrepimo i to i da vidimo šta ćemo dalje. Pozdrav ljudi!